jako lepa atmosfera, zar ne? Odmah smo otišli i u vaš restoran, u Vršac, u etno kuću Dinar. Sa nama su Milan i Miloš. I ne mogu da ne pokažem. Ovo ste nam sve vi doneli ovako lepo, da malo preneli delić. A ovo sam imala, ja odnosno moja baka imala da se melje kafa. Predivno, dakle, baš sve kao da smo se vratili malo unazad. Šta nam lepo spremate, momci? Pileće ekstra prvo, tu ide piletina, sos od pečuraka sa krastacem i pančetom. Lepo. I teleći biftek. I teleći biftek. U sosu od više vrsta pečuraka. Znači dva jela imamo danas. Danas dva jela. Ali ćemo mi da se najdemo. Dva kuvara, dva jela. Zakuvara, može. Šta ćemo prvo onda? Koje jelo prvo idemo? Pojao pileća ekstra ćemo prvo. Može. Podo, počujemo. Tako, pileća ekstra, tako pišete. Mislim, ko piše odmah recept, ko ne piše može kasnije da nađe na sajtu Praktična žena ili Instagram profilu. Isto tako. Šta stavljamo? Puter. Znači, stavimo puter. Malo veću kocku. Posle ćemo luk da ubacimo. Mladi luk? Mladi luk, da. Koliko ima? Jedna vezica? Dve, tri vezice. Dve, tri. Dva, tri luka. Dva, tri luka, ne veza celo. E, a tu idu i pečurke? Da, idu pečurke. Mogu šampinjoni, mi više volimo ove smeđe šampinjone, malo su... Imaju malo jači ukus. A, zato što imaju malo jači. A se malo ređe nalaze nekako... Pa malo ređe se nalaze. Mi ih manje inače koristimo, ali bolji su ovako u sos imaju. Da, da, da. A i onda imamo i ove pečurke isto. Da, da, imamo i malo bukovača. Bukovača, dobro. Mislim, što više vrsta, to je bolje. Aha. Pošto je ovo mladi luk, tu možemo da ubacimo isto vreme luk i pečurke. I jedno i drugo brzo upržimo. Hoće reći, mladom luku je manje potrebno da se probaš. Mladom luku je mnogo manje potrebno. I pečkama je potrebno jako malo, tako da to nam možemo u isto vreme. Pančetu sečemo na sitne kockice. Pančeta, koliko ide pančeta? Od prilike 50-60 grama za porciju jednu. Pa, bogato. Bogato, bogato. Slaninica, odnosno pančeta, sve to ide zajedno. I krastavci, kisavi, posto idu na kockice. To je u stvari sos, taj koji je prilip. Da, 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 sos prilip. A ko je tamo u prvom redu? Ko je ono? Ko nam je to stigalo? Ja sam David. A ti, Zlato? Što se stidiš? Hana. Hana. A jel vi dođete nešto nekome ovde? Mi smo Milanova deca. A deca Milanova. Koliko imate vi godina? Ja imam 13, a Hana ima... sad će 8. Sad će 8. Jel vi volite da papate ovo što vam rade njih dvojica? Tata i Miloš? Da. Da. Jeste vi glavni tamo, kada oni probaju, vi kažete ako vam se ne sviđa možda? Ili morate stalno da kažete da je dobro? Pa. To, pa. Više volite slatkiše? Onako. Onako. Više vole malo istočnjačku kuhinju. A jel? Ovu etnu, koju tata trenutno radi. Kakvog tatu imate, blago vama. E, dobro, dakle, stavili smo sada... Ovdje ćemo sad staviti pileće file. Da, staviti krastavac, posle dodamo pileće file. Inače, kod nas restorana ovaj file se sprema na roštilju, znači na ćumuru. Aha. Ali sad... Vi nemate... Nemamo, još nemamo ćumuru. Ali sledeća najbolja opcija je na puteru. Okej, na puteru, dobro. E, sad, ovdje ste samo bili dodali da završimo. Koliko kiselih krastavcića? Dva komada. Dva komada. Dva mala krastavca. Dva mala krastavca. Dobro. I šta ste uradili sa tom piletinom? Vidim da ima neki suvi začin na preko. Da, piletina je marinirana u suvom biljnom začinu, malo korijandera, soli i malo šećera. I malo šećera, jel? A zašto ide malo šećera? Pa, zato što omekša mes. Omekša mes. I mes zadrži malo boj. A, eto. Možda još taj šećer je bitniji čak od junetine i svinjskog, ali znači i za piletinu. Znači. A znači, kad i junetinu pravimo i svinjskog, da dodamo malo možemo. Ako imamo namjeru da ga mariniramo dan, dva, onda da dodamo. Da, da. Eto, caka, profesionalni kuvar. U svinsko meso ide i sirće, da bi omekšala. U svinsko? U svinsko. Pa ima mnogo vrsta marinara, zavisno. Da, da, da. Koliko dugo ćemo marinirati, da li nam treba hitno, da li za 2-3 dana, 5. Znači, sve to ima veze? Da. A, možete jedan da dođete da nam sve te cake onda objasnite. Ali dobro, za početak i ovo nam je dosta. E, dakle, ovo su otprilike... Da, i dodamo dva deci ove... Samo belog luka prvo. Da. A, beli luk? Da, malo belog luka. A čekajte, u čemu vam je sad beli luk? Pa, mislim, svaki restoran ga pripremi tako napred u ulju. U ulju? Kao neku marinadu. I može da stoji onda duže? Može da imamo ga pri ruci stalno, da. Odlično. I što je najbitnije, ne dodirujemo ga prstima. Prstima? Da. Bravo.
Znači, malo belog luka, ali njega ste stavili sad pred kraj, pre nego što ste stavili neutralni luk. Pred sam kraj, da ono ne valja da se prži dugo. A neutralne pavlake koliko? 200 ml. 200 ml. Miriše dobro. E, čekaj da mi odmah pripremimo tanjire. Imamo ovdje mi... Mi smo pripremili za serviranje. Ja, vi ste me lepe prave. Da, da, da. No, sad ćemo... Starinske, lepo, može. Imamo prilog. A i prilog? Čekaj, čekaj. I meso i ovaj sos i prilog. Sos ide preko mesa. Preko mesa ide se, da. Da tri dana ne jedem posle. Kako ste napravili pirina? Znači, vidim da ima nešto u njemu. Izdistali smo, znači, povrće, tikvice, krastavac, paprika... Sezonsko povrće kad trenutno imate pri ruci. Znači, ne mora, to nikad nije... Nije. Ne mora isto, da? Da, ne mora isto. Bitno je da je od svežeg povrće i malo isto mladog luka, belog luka i koje to sjedimo sa rižom koje ohladimo pre mešanja da bi ostalo ovako lepo rastisati, da ne bude gnjecava i... Aha, znači, prvo ohladite, pa onda pomešate jedno s drugim. Ohladimo rižu da i onda da to podamo. Dobro. A, ti to fino u kalup stavljaš, da bude lepo. Pa. Vi se pripremite kada dođe kraj, ko će da proba. Ne sada još, ali kad dođemo do kraja, budite u pripravnosti. Riža gotova. Riža je gotova. Pazi, dva ima pileća fila, meni bi bio dosta jedna. Ovo je prosečna porcija. Prosečna? Da, mislim prosečna, naša porcija. Naša porcija. U redu. Atlično. Još malo. E, dakle, to je to. Da, to je jedno klasično, ovako niskokalorično. Da, da, jedno za dijete. Lagano, da, letnje. Letnje, kako da ne. Gotovo. Sad je jako vruće, taman da se strpimo i malo sačekamo dok ne bude gotovo i ovo drugo jelo, odnosno specijalitet, i onda ćemo da navalimo. Može? Dobro, može. Milane, šta nam je sljedeće? Sljedeći je teleći biftek. Mariniran nekoliko dana, već kako se marinira klasična marinada od bifteka. E pa sad neko zna, neko ne zna, ti nam reci u čemu je stajalo. Pa mi ga mariniramo, znači, sem fulje, korijander, biberu, zrnu, lovor, beli luk. I kako stoji onda? Tako u ulju, potopljeno ulju. Potopljeno? Da, da. U frižideru? Da. Koliko dugo? Na hladnom mjestu. Bitno je da stoji minimum 2 do 3 dana. A može da stoji... Ne znam. Do 10 dana možda stoji. Mi ga uvijek prodamo pre nego što dođe neki. Niste stigli do 10 dana. Nismo stigli do 7 dana, nismo prebacili 7 dana. Uj, ajde onda da vidimo. Ovo je teleće biftek, znači ono mekše još brže. To nije juneći, nego baš teleće. Baš teleće. Da. E, dobro. On isto inače ide kod nas na grilu, ali na puteru je odlično. Isto tako dobro. Teleće biftek. Da. Sad šta je bitno, pre pečenja ćemo malo da ga uvoljamo u zeleni biber. A, odmah mrvi, što mi se dopada. I ne treba da bude vljena, znači tek malo usitnja. A inače, koja je recimo razlika zeleni, crni, beli biber? Pa u jačini, u samoj aromi i u ljutini. I u ljutini? Kažu da crni bi trebao da bude najljući. Beli nije toliko ljut, ali ima jako arom. Jeste, tačno. Da. Tako da onda, na primjer, beli koristimo za meso, mesne prerađevine i ostale stvari. Da bi dobili taj ukus, a da ne zaljutimo previše. Previše. A, sada je zeleni na meniju. Zeleni. Da. To je to. Čemo ovaj za sos numiramo. Da, da. Sad ćemo ovaj. Dakle, danas sve što moj dragi voli... Znam da je negdje u blizini oko studija, pa možda i srati. E, sad dok se peče tamo... Dok se peče biftek lagano, pravimo sos. Znači, treba nam isto mladog luka. Ovaj put ćemo malo sitnije da ga isečemo. To je lako vama kad vi to čas posle isečete. I ovako odvojit ćemo ovaj beli deo, posebno i zeleni koji nam služi da onako malo bude lepši sos posebno. Nećemo baciti to u isto vrijeme, zato što zeleni delovi se brzo isprže, a beli... Treba malo više vremena i onda ovo izgori. Pa ćemo različito vreme da ubacimo. Dobro. Puter nam treba naravno za sos. Ja inače kada jedem ovako bez pečenja, mladi luk obožava ovaj zeleni deo. Da. Beli ne. Ja jedem zeleni, a ostatak porodice beli. I moj sin jede zeleni. E, sad je, dakle, prvo belo pržemo. Da. Od čega nam je ovaj sosić? Pa, sosić je od više vrsta pečuraka. Mi, na primjer, stavljamo vrganj, bukovaču,
mrke, šampinjone, čak stavljamo i šitake. Ali da ne bi zbunjivali sad ljude. Da, da ne preterujemo. Dovoljno je ovo za sad. Šta imate od pečuraka, to stavite? Da, da. A tri vrste uglavnom. Sasvim dovoljno. Šampinjoni, mali, veliki, srednji. Ako nemate ništa drugo. I sad ćemo uglavnom dodamo, znači, pečurke. Prvo ćemo šampinjone i ove bukoče. To prvo stavljaš, dobro. Suje vrganje, znači pre nego što pre korišćenja mi obično ubacimo u vrelu vodu, malo da odstoji, onda dobijemo kao neki bujon i oni omega. Samo vodu? Da, da. Ovo što je voda sad... Ako želimo da ubrzamo, onda možemo da ih prokuvamo na brzinu, ali sasvim je dovoljno oko 120 minuta u toploj vodi. Onda omekšaju. To je to, dobijemo ovako kao bujon. Ako prokuvamo, bujon će biti intenzivniji. Da, odlično, dobro. Ovdje ćemo sad dekoraciju za to jada da primimo. A zašto stavljaš u male tanjiriće? Zato što tako služimo. Tako služite, dobro. Da, tako. A zato ima dva? Da, ovdje ide prilog i ovdje ide za glavnu jamu i sos. Lepo, lepo. Znači, kad su malo upržile ove sveže pečurke, onda možemo da dodamo malo vrganja. Kasnije ćemo da iskoristimo i ovaj bujon, dodat ćemo da bi dobili ovaj... fond taj u sosu. Aha, kasnije, ne odmah. Da, da, dok se još osnovno sve uprži. Dobro. Sada već možemo dodamo i beli luk. Znači samo malo. Unutra ide malo belog luka. Da, neće mi puno, ne bi bio dominant. Dobro. E šta je profi kuvar? Mi mislimo treba nam od te varjače, te specijalne ovakve, te spatule onakve, te... A pogledajte čoveka, ima malu kašičicu i on to sve, to i gotovo. Neko majstor, ne majstor. To je parola, snađe se. Pa, da. Evo mi sve, pogledaj šta sve imamo. Vidio sam, svaka čas, kuhinja je opremljena vrhunski. Pa, da. Ali tebi ne treba, ti si. E, dobro. To je to. Sad ćemo dodamo malo soja sosa. Nije baš etno, ali... Soja sosa. Neka bude malo fusion. Neka, naravno. Malo oistera. Oyster sos obožavam. Ima i da David i Hana ga obožavaju. Isto. Sve što je oyster sos je najbolje na svetu. Bravo, deco, svaka čast. A kako oni znaju već tako mali. Dakle, ima kod nas da se kupi, to sam htjela da kažem, oyster sosa već odavno da znate. Samo tražite. I sad ćemo da iskoristimo malo ovog bujona. Dobro. Od vrganja. Da, od vrganja. Otprilike je bila po kašika soja sosa, po kašika do dve oyster sosa. Pa, da, po jedna supena kaške, supena, da kažemo. Da. Eto. I šta je bitno, nemojte soliti ovaj sos ako ga pravite, zato što su i oyster i soja uglavnom jako slani. Slani već. I mogu da se kupe u marketima sa napomenom manje slani ili šta ja znam, ali... A uglavnom su slani. Ali jeste. Ne vjerujem tima koji nemaju soli, šećera i... Ništa baš, da. Zna se kako se pravi, on bez znači, soli ne može. Stine da ga zgusnemo, znači, ono... Aha. Na kraju zgustimo sve to malo gustinu. Može sa nekom hladnom zapreškom brašnom, ali nekako je gustin. Sos bude sjajniji od njega kad se zgusti sa gustinom. Kaš, jedno kašičicu, zavisi koliko imate fonda u sosu. Da. Malo vode dodaš unutra? Malo, da. I promješaš. Promješaš i to je to. Znači, bifštek je ispečen. Dobro, on je gotov. Ja sad onda mogu da pomerim sve ove druge stvari. Sad pred kraj dodat ćemo malkice šećera. Malo šećera na kraju. Malo šećera. Znači uzimate i bifu i sečemo. Tako. Malkice šećera. Dobro. To malkice znači... Ajde da kažem, znači jednu kafenu kašičicu šećera. Dobro. I dodat ćemo malo balzamika. Malo balzamika. Sirćeta baš, aceto balzamika. Znači, ajde da kažemo, pola kafene kašičice. Tako, vidim, otprilike tako bilo. Dobro. Bitna stvar kod ovog recepta. Nemojte dodavati balzamiku, znači dodajte ga na samom kraju. Zbog inače, čega? Zato što će ga pečurke upiti, sos će vam biti odličan, a pečurke jako kisele. Aha. U, ne volim kad je kiselo, dobro. Znači, samo na kraju malo. Jer on će sad još kad ga budemo ukvali da ovo izvetri, ostavit će samo onaj miris i slatkoću. Neće biti kiseline u sosu. Uf, Korli će sad doći da proba ovo.
jao, i Hana pokazuje kao možemo nas dvoje. Vi biste ponovo, iako znate sve, jel? Ja imam bolju ideju, pošto vi znate kako to izgleda. Ja ću vama da to ostavim za kasnije, da lepo probate. A neko ko nikad nije probao sada, samo da proba. Ali vama ćemo da ostavimo, kad se završi snimanje, može? I ovdje može, znači, nakidamo malo svežeg lišća kod jabuka. I kako unutra rozikasta, znači, ono, tako treba da... Aha, iznutra, evo da pogledamo kako biftek izgleda. Da, znači, treba da bude roze. Roze, da, da, dobro. I ne postoji, ja mislim, mekše od ovoga. Ne postoji mekše meso od toga? Ne postoji. Uf, meko, lepo. Sad neko kreće neki trend kao... Ako baš ne moraš. Evo, ako moraš. Evo, popuni, dobro. Da popunim. To je to? Stavi ovo, maj. Evo, toko nakvalio to meko na mekano. I znači sad se ovo sve zalije sa sosom. Mmm, sad prekvirelo. I ovako to sipam ovako u sredinu i da ide oko svuda po mesu. Uf, ljudi! Sad mi dajte 5 litara vode i ovo i do sutra neću da mrdnem od stola. E, serviraj. Sad ću mi da serviraj. Njima dvoma i da probaju. Izvolite. Biljuske noževe. Daj mi jednu, Riki. Evo ga, ovo je biftek. Tako, a ja spremam deci tamo ostatak. Deco, dođite vi ovamo. Ajde. Čekaj. Za sto. Brzo i David i Hana i Oli svi ovamo. Tako. Evo viljuškice. Sad će stići klopa. Jel vam se dopada sve ono tamo, ha? Da. Sadite, prijatno. Hoćeš i biftek. Ajmo, deco. Njam, njam, njam. Sad ćemo i vama tanjiriće i sve da rasporedimo. Ups. Evo ga. Ovako će biti bolje. I sad ćemo da vam isečemo, ne brnite. Evo. Izvolite, sad će tu Miloš i Milan da vam pomognu. A ja ću da dođem prvo kod Belići da pitam kako je. Fantastično, s obzirom da ima jako mnogo sastojaka, ali svaki se osjeća i različite vrste pečuraka i luk i krsavčić i zaista da možda razdvojiš sve jedan ukus fantastično. Nije se sjedinio u jednom. Da, da. Da je jednolično. Znači, dobro, jel? Odno. O, nastavite. Bravo, meni baš fantastično. Jel jeste? U, super. Nastavi onda, klopajte. A deco, šta vi kažete? Baš je lepo. Lepo, ti si navikao. A tebi, ljubavi? Isto. Isto? Isto. Isto, oni samo isto, isto. Milan i Miloš, Jeku kuća, Dinar. Pozdravite nam sve u vrstu puno. I dođite nam ponovo, pošto vidim da su se ovdje svi sjatili, jedno čekaju da probaju ove. Dođi, ti i rano, samo. Pa da znate da hoćeš. Sve tu klocoj na problem. Sve. Da. Samo nemojte da nešto. Pa vidjet ću, niko se ne zna. Ovo ćemo vam ispraviti. Imamo za ospot, jedna lina. Mi smo uvoznici ekskluzivni za Srbiju. Znači Skaju i imamo ovo isto, ovo je naše vino. To je naše vino. To je vaše. Ali inače rade gume od Avije za nas. Uuu, ja ću vaše. Za našu marku kao. Ja ću vaše. Mi ćemo ostaviti sva tri. Sva tri. Aha, sve dobijam. I sve sa ovim. Sa sve na sačinu. Sa sve na sačinu. Sa sve na sačinu. Da, da, da. Znači, fino da zakačim i kad mi dođe samo malo uz vaša jela... Se podsjetiti nekako. Da se podsjeti. Hvala mnogo. Vi dajte samo hranu, bez pića. Može vodu za vas.